Dobar dan, dragi gledaoci. Ovo je komentar dana. S nama je Saša Perić ispred Združene akcije Krov nad glavom. Gospodine Periću, evo sad, čitajući Blic, pročitao sam jednu užasnu vest. Kako je komentarišete? Otac devojčice sa Downovim sindromom zamolio bahatog vozača da se pomeri s mesta za invalide, a onda brutalno pretučen. U šta smo se pretvorili? Da, jako je teško komentarisati takve stvari. Mislim da je zaista onako užasan jedan incident i tragično da se takve stvari dešavaju. Možda je čak i veći problem od toga što se to desilo, što je to nešto što se pojavljuje često, što vidimo da država ne reaguje na pravi način, oni koji trebaju da štite ljude ne rade to na pravi način. Često ta vrsta bahatih siledžija prolazi nekažnjeno. A isto tako mislim da je ogroman problem što su nam vesti prepune takvih, u stvari, opisa dešavanja, što su nam novine i dnevnici i televizijske vesti postale jedna ogromna crna hronika. I mislim da je u takvoj situaciji jako teško naći neku vrstu humanosti, neku vrstu ljudskosti i prosto izboriti se sa tim, shvatiti da takve stvari, iako se pojavljuju svaki dan u medijima, nisu normalne i da to nije nešto što sme da postoji, nešto što sme da se toleriše. Hvala. Dobroveče, gospodine Lečiću. Dobroveče. Želeo bih da komentarišete jednu zanimljivu činjenicu, a to je da ste vi cenzurisani na YouTube-u od strane samog YouTube-a. Naime, ne znam koliko ste upoznati. Mi alternativni mediji imamo svoje YouTube kanale i onda postavljamo razne snimke. I sad kad postavljam, ne samo ja, nego i drugi mediji vaše govore, govore Siniša Kovačevića, to je najzanimljivije, YouTube odmah demonetarizuje vaše videe, to znači da nam ne dozvoljava da zaradimo koji dinar i mnogo se manje onda može širiti vaš govor nego što bi da nije demonetarizacije. Znači, ne dozvoljava. Neku vrstu terena da pazimo kakav snimak stavljamo, da li vas da postavimo i druge. Zašto vas pitam i treba mi vaš komentar? Da li možda u 21. veku sad dolazimo u vremenu da više nećemo da šetamo do RTS-a za slobodu medija, nego ćemo morati da se borimo protiv nove pošasti, a to je globalističkih tih elita koje postavljaju neka pravila na koje mi nemamo nikakvu kontrolu, jer to je u Dublinu. I slučajno sam skoro saznao, kažu, dva čoveka iz Bosne, jedan iz Slovenije i Hrvatske za celu Srbiju bivšu određuju to da li je govor prikladan za reklamu ili nije. E pa sad se postavlja pitanje, ko odlučuje o tome? To je ono, da li možemo onda bez nacionalne države imati slobodu? Da li može. Nacionalna država se ostvaruje demokratskim poretkom koji je kompatibilan evropskom, to je svetskom. Onoga momenta kada imamo demokratski poredak u kome možemo da plasiramo i zaštitimo nacionalni interes, mi onda imamo uticaj i možemo da te stvari dovedemo u red. Onoliko koliko je to naravno u demokratskim okolnostima neophodno, a jeste neophodno. Sad se postavlja pitanje zašto to rade? Da li je to plaćeno odavde ili je to nešto što je njima zasmetalo? To su pitanja koje mene interesuju i komentar moj se svodi na to. Ja ne bih voleo da ja ratujući protiv ovog diktatora, moram da ratujem protiv evropskog ili svetskog. A stvari izgledaju tako da to najbolje funkcioniše zato što se strukture diktature ili oblika ponašanja koji je na neki način selektivan, znači omogućava upravo ovakvu zabranu, dešavaju na dva načina. Jedan način je da lokalni diktator plati i traži da se to ukida, jer mu nije u interesu da se to čuje i da bude dostupno, a možda neko prepoznaje vrednostni sistem koji njega ugrožava i smeta mu. Ovo drugo je teže, jer ne verujem da sam izgovorio ništa što je suprotno interesima Evropske unije u smislu Čak ste civilizacijskog poretka. pozivali u tom govoru za Evropsku uniju. To je na Tako da česmi bili pre terorizam. liči na vrstu
podvale koja je odrađena od strane, pre svega mislim, Amerike, da to bude otprilike ovako. Naš čovek koga smo mi blagosiljali treba da obavi posao sa Kosovom. Sve što mu remeti to da uradi, ne interesujući se za to kakav je sistem unutra i šta on radi, učinit ćemo tako što ćemo svaki bunt u datom trenutku dok to on ne obavi završiti time što ćemo zabraniti da se to čuje. Onda ste vi, gospodo, koji to radite, isti protivnik kao i Vučić. I učinit ću sve da vaša diktatura ne prođe. Nevažno mi je da li je ona na zapadu, da li je na istoku ili u mojoj rođenoj kući. To su principi koji narušavaju slobodu čoveka, a bez te slobode život postaje potpuno instrumentalizovan i ponižavajući i ja kao takav moram da se bunim. Hvala vam, gospodine Lečić. Dobar dan, gospodine Proroković. Kako komentarišete vest koje pre neki dan su izašle u javnost da je Evropska unija namerava neku vrstu vize opet da uvede za države koje ne pripadaju Uniji, odnosno to se zove, kaže, sistem ETIAS. Naime, ako hoćete da uđete u Evropsku uniju od 2020. godine, 21. vi morate 96 sati ranije da najavite svoj ulazak da bi vas proverili da li ste teroriste ili niste. I onda ako prvi put uđete narednih 3 godine imate pravo da koristite ulazak u Evropsku uniju bez najave. Da li se to stvaraju opet nove zidovi među Evropske unije i Srbije, naprimer? Ne, ne mislim da se stvaraju novi zidovi, mislim da se kopira američki sistem koji je identičan i uspostavljen mnogo ranije i koji je doneo neki rezultat. Ispostavilo se da je posle terorističkih akata u Parizu deo tih ljudi koji su učestvovali i u izvođenju tih terorističkih akata i oni koji su učestvovali u logistici i u pripremanju ušao u Evropsku uniju na legalan način, čak da su neki od njih bili evidentirani od strane obaveštajnih i bezbednostnih struktura članica Evropske unije, ali te podatke očigledno niko na adekvatan način nije proveravao. Dakle, nešto se primenjuje što su Sjedinjene Države već primenile, što je dalo dodatni efekat. Naravno, otvara se i mogućnost zloupotrebe i sprečavanja, recimo, političkih neistomišljenika ili pripadnika jednog naroda da uđu u Evropsku uniju, ali primarno nije bilo narušavanje odnosa sa, ne znam, Srbijom, Turskom ili bilo kim drugim, nego prosto videlo se da taj sistem koji je do sada postojao nije na najbolji način funkcionisan. Hvala. Dobroveče, Mine. Dobroveče, Deki. Ima jedna zanimljiva vest koju sam pročitao u Blicu. Kaže, voz nikako da stigne do Pančeva, iako je bilo obećano da će dolaziti brzinom od 120 km na sat. Naime, šta se desilo? 2017. godine su gradili tu neku prugu, modernizovali je i bilo je dogovora da bude ta veza stalno Beograd-Pančevo, da ljudi iz Pančeva dolaze u Beograd. Sad, mene zanima, pošto naravno ništa od toga nije bilo i sve, ne samo da iskomentarišeš to, nego koliko je bitno, pošto ti dolaziš iz Vojvodine, dobro, da ljudi iz Vojvodine budu povezani sa Beogradom i koliko je to bitno da imate te brze komunikacije sa Beogradom? Pa, ako budemo povezani sa Beogradom, kao što je pruga, evo kod nas, koliko znam, da sad dve godine neće ići voz putnički, znači ukinut je putnički voz od Zrenjanina do Beograda. Šta, nemate železnicu za putnički? Znači sada, u narednih dve godine neće biti, to sad nova informacija, samo će ići ovi teretni vozovi, ali što se tiče Srbije i naših pruga, ja ne vidim da će tu, pogotovo ne pod ovom vlašću, ikada biti neke brze pruge Srbije. A što se, ti si mi konkretno postavio pitanje... Koliko je Vojvodin bitno da gradovi u Vojvodini su povezani sa Beogradom?
Pa na šta, sad bi ti Čanak rekao, on bi, da se on pita, on bi srušio Pančevački most. Evo ja ću da kažem, bitno je jako, važno je, eto i nama je važno. Prvo, Miljan i Minja, da nisu se uputili u Beograd, danas niko ne bi ni znao za Miljana i Minju. Ja sam prvo mislio da su fantomi Beograđana. Pa mnogi su, znači mnogi su to mislili. Nažalost je tako, ali da bi danas uspeo u nečemu, da li u ovom poslu kojim se mi bavimo, da li u nekoj svojoj privatnoj delatnosti koja se baviš, bez Beograda ne možeš, ne može da se uspe, jer Beograd je ta tačka koja spaja sve gradove Srbije. Tako da Beograd jeste bitan, bitne su te da bude ta neka brza konekcija između gradova, pogotovo iz Vojvodine. Sad može da se prokomentariše što ti nas stalno zezaš, šta bi se desilo ako sutra Vojvodina postane republika. Ja se nadam da se to neće desiti, jer ja se za to ne zalažem, ali ako ikada dođe do toga, onda ćemo videti koliko je važno, onda ćemo se mi možda proseliti u Beograd, ja ne znam. Ne znam, ja bojim se kad... Ali onda bi se videlo, naravno je šala, ali onda bi se verovatno videlo da koliko je Beograd bitan. Ja uvek kažem, Vojvodina ima jedan veliki problem, pošto on, pored Beograda, mi imamo i Novi Sad, tako da nas, ovi gradovi koji su ostali u Vojvodini, nas i Novi Sad, ajde kažem, muze, a i Beograd, znači po znacima navodna, ali, eto ja kažem, mi smo izuzetno vezani za Beograd i što se me konkretno tog pitanja tiče, meni je jako važno da postoji ta neka konekcija. Inače, Minja, kad dolaziš sa severa u Beograd avionom, ja sam se zapanio kad sam pogledao, Novi Sad i Beograd izgleda kao jedan grad. Neverovatno, noće. Stvarno? Da, stvarno, to je, ja sam, nisam znao, mislio sam da je u pitanju megalopolis, neki, i onda su mi objasnili da je to ljudi koji su, iz Moskve sam se vraćao, ljudi koji su često išli, že ne, to je Novi Sad i Beograd, onaj put kako ide glavni preosvetljen, toliko kuću se izgradilo sa strane, izgleda koji jedan grad, tako da, ko zna, možda Srbija će se sresti na taj put Beograd-Novi Sad. Pa. Hvala još jedan put. Hvala. Dobar dan, Miljane. Dobar dan. Danas sam pročitao jednu zanimljivu vest. Naime, Nemačka je srpskoj policiji donirala vozila u vrednosti od 1.000.000 evra, to su 29 vozila. Sad, eto, desilo se da Nemci, posle svega što su davali Srbiji, na kraju su počeli da finansiraju i snabdevaju našu policiju. Kako ti to komentarišeš i da li će naša policija zbog toga postati efikasnija? Pa lepo njih što su donirali, ali žalosno za nas što mi to sami nismo mogli da obezbedimo. Da li će biti efikasnija, ona je efikasna u skladu sa situacijom koja je u našem društvu uopšte, tako da sigurno da će to da utiče na povećanje kvaliteta usluga koja pruža policija, a to je bezbednost građana i svih nas. A nije tako ministar policije na neki način postao strani plaćenik, a on često optužuje opoziciju da je tako, jel? Evo, on je dobio strane Nemačke, jedne strane države direktno. Oni sve izvrću istinu, pravu istinu izvrću pred očima javnosti, pa tako i ovo, znači kad se malo dublje zađe u problematiku, jasno je o čemu se radi. Hvala.